Ovo je vrlo interesantna priča i za cijelu Srbiju. Sada ću još dodati jednu temu. U Aranđelovcu je čuvena firma Bekament. Sigurno ste čuli za tu firmu. Koja da. E, ta firma Bekament je kupila koncesiju na iskopavanje čuvenih rudnika kamena na planini Venčac. Inače, to je jedan od najpoznatijih mermera na svijetu, venčački beli mermer, kojim je čak obložena i Bela kuća u Sjedinjenim Američkim Državama. E, ali oni su dobili koncesiju, ali otkad su oni dobili koncesiju, tu su iskopavanja koje više niko ne kontroliše, jer kao što je poznato, kada se dobije koncesija, postoji inspekcija koja obilazi koliko kamena se godišnje kopa i koliko ti je kamena dozvoljeno godišnje da iskopaš. Postoje različiti ekološki zakoni, kako ta mesta gde je iskopan kamen, kako se pošumljavaju, šta se dešava nakon toga što se taj kamen bude iskopavao. Međutim, u Aranđelovcu oni praktično uništavaju celu planinu i ta planina nestaje iz dana u dan. Evo sada kada dođete, kada ulazite u Aranđelovac i kada se gleda sa brda na ulasku u grad, vidimo da fali deo planine i to je praktično izazivanje ekološke katastrofe ne samo na teritoriji Aranđelovca, nego i na području čitave Šumadije. A ovo pričam zato što je bitna veza te firme sa Aleksandrom Vučićem, Andrejem Vučićem i Zoranom Babićem. I to je jedna od retkih firma koja je dobijala novac od države za otvaranje proizvodnih pogona i gde je na otvaranje tih proizvodnih pogona dolazio lično Aleksandar Vučić. Znači, firme koje su bliske Aleksandru Vučiću, oni mogu da unište celu planinu, one mogu da izazovu ekološku katastrofu, one mogu da izazovu ekološku katastrofu, one mogu da unište sve što postoji oko nas. Međutim, ako se to usudi neko drugi da dobije legalno bilo kakvu koncesiju ili bilo šta normalno da radi, njemu će život apsolutno biti zagorčan i njemu će biti uništena firma i bit će mu uništena čitava karijera. Tako da, to je samo jedan mali deo naših gradskih dešavanja. I te velike firme, poput te firme Bekament koju sam pomenuo, oni otvoreno pomažu Srpsku naprednu stranku i rade za Srpsku naprednu stranku. Evo kada su bili lokalni izbori u Aranđelovcu, oni su tražili da se ne glasa za nas na izborima, oni su pretili radnicima otkazima ukoliko ne budu glasali za Srpsku naprednu stranku. Tu je takođe još jedna od firmi koja se zove Peštan. Znači, to su veliki ljudi koji okreću ogromne količine novca, ali koji sve što treba rade za Srpsku naprednu stranku. Znači, oni dobijaju dozvole, evo sada ta firma Bekament, baš kada sam ovdje dolazio, video sam da imaju na skretanju jedan proizvodni pogon i video sam da ispod teče neka rečica koja je u mulju, koji najverovatnije dolazi iz njihove fabrike. E, ko što u Aranđelovcu zagađuju prirodu, to će zagađivati prirodu i ovdje u Beogradu, zagađivaće u nekom drugom mestu, njih interesuje praktično samo profit i njih interesuje kako za što kraće vreme van zakona da se obogate. Međutim, kao što sam rekao, u tome im pomaže Srpska napredna stranka šakom i kapom, ali vidjet ćemo dokle će to trajati. Suština je da ne treba ćutati na to i da treba upozoravati neprekidnu javnost šta se dešava. Ja sam malo sada ugušio sa ovom lokalnom pričom. Ne, ne, dobra je priča. Ja mislim, nije ovo prvi put da slušam lokalne priče i svugde su da, iste. Da, u tome je suština. Jer ovo što sada pričam, to boli svakog čoveka. To boli i čoveka u Kragujevcu, i u Kraljevu, i u Čačku, i u Aranđelovcu. I to je praktično pravo lice Srbije, kako funkcioniše Srpska napredna stranka. Oni uzimaju te velike privrednike koji im plaćaju reket, oni im omogućuju da se bogate van svakog zakona i to je ono na našu nesreću što nas okružuje. Međutim, kao što sam rekao, pašće i Srpska napredna stranka, pa ćemo videti šta će se dešavati sa svim tim firmama. Evo je, dodao bih samo za kraj još jednu stvar što se ove priče tiče. Sigurno ste čuli za firmu Knjaz Miloš, za čuvenu aranđelovačku mineralnu vodu Knjaz Miloš. Znači, tu postoji mineralna voda Knjaz Miloš i voda Aqua Viva. Ta izvorišta se upravo, jedno od velikih izvorišta, se nalaze na planini Venčac. Mislim sada da nije Aqua Viva samo. Aqua Viva, mislim da je to dole iz Vranja, da je drugačije. Ne, Aqua Viva je iz Aranđelovca. Aqua Viva je iz Aranđelovca. Aqua Viva je aranđelovačka voda, da. To je negazirana voda. Da. E, sada šta sam htio da kažem, jedno od najvećih izvorišta je na planini Venčac. Sad zamislite kakva će i kog kvaliteta biti voda ako se neprekidno planina diže u vazduh, ako tu dolaze mašine koje ispuštaju svoje ulje, ako ispuštaju izduvne gasove. Zamislite koliko tih
čestica od eksplozija prolazi kroz zemlju i stiže do vode. Međutim, to se niko ne pita. E sad zamislite kakav je kvalitet mineralne vode u Aranđelovcu iz firme Knjaz Miloš, kakav je kvalitet Akvavive, šta se sve dešava sa čitavom ekologijom u čitavom šumadijskom kraju, pa ako nestane jedna čitava planina. Pa biste bi oni išli da upropaste fabriku Knjaz Miloš? Ljudi, oni to rade. Ne postavlja se pitanje da li bi išli dotle. Možda oni ne razmišljaju o tome šta će da unište, samo profit. Pa to, profit je bitan. Znači, ovo što sam rekao, to se dešava. Nije to sada neka imaginarna priča, pa... Evo, ovo je isto jedno ludilo. Na vrhu planine Venčac je bilo rimsko, otkriveno je rimsko arheološko nalazište, rimska... Tu je bila i rimska tvrđava i otkriveno je veliki broj rimskih grobnica. Zamislite, oni su sada, kada su dizali za potrebe svojih rudnika, oni su digli i sam vrh planine u vazduh, gde je dignuto u vazduh i rimsko groblje. I radnici su čak ispričali da su iz grobova letele glave, kosti, šta sve ne. Tako da su u podnožju negde ispod vrha našli su čak 5-6 nekih novih grobnica, pa je firma Bekament dozvolila da se te grobnice otkopaju i da se kao izvrši neko istraživanje. Zamislite, istražujemo 4, 5 ili 10 grobnica dok je gore dignuto u vazduh čitavo groblje. Vrh planine je smanjen bio pre ne znam koliko vremena za 13 metara, mislim. Zamislite, vrh planine je, a planina nestaje, to je bilo pre ne znam koliko već meseci. Znači, u pitanju ozbiljna ekološka katastrofa, to je može... Kako to da, evo, samo vi sada pričate o tome, nije bila nikakva reportaža, ništa nije bilo o tome, ni u novinama, ni na televiziji, baš niko. Niko ništa i svi se prave da se ništa ne dešava. A to vam upravo svedoči da Srpska napredna stranka na sve moguće načine štiti te privrednike koji su sa njima, koji sarađuju sa njima i koji im naravno plaćaju reket. I to je suština. I ja mislim da ako se nastavi u naredne godinu do dve, trećina planine Venčac će nestati i ljudi koji žive u tom delu, to su okolna sela Lipovac i Brezovac, tako se zove, i tu se već graniči sa opštinom Topola. To je mnogo lep kraj, inače poznat po proizvodnji vina. E sad, i ljudi se već u tom kraju žale kako su zmije počele da silazi iz tih kamenjara, pošto je Venčac takva planina od tih silnih eksplozija, kako se životinje povlače iz svojih staništa. Znači, to je ozbiljna katastrofa koja trenutno se dešava u Šumadiji, o kojoj niko ne sme da priča. Sada se izvinjavam, pisao je NIN, je izdao, bila jedna ogromna reportaža oko svih tih dešavanja i gazde Bekamenta, te firme praktično nisu htjeli da odgovore ni na jedno pitanje i prema novinarki su se ponašali krajnje bahato i bezobrazno i rekli su da je to posljednji put da ih neko uopšte pita i oni ne žele da odgovaraju na takva pitanja jer su zakonom zaštićeni i oni za sad mogu da rade šta god hoće i šta god požele. Kako mislite, zakonom su zaštićeni? Pa možda se nisam lepo izjasnio, ali po stvari jesu zakonom zaštićeni. Zaštićeni su zakonom Srpske napredne stranke. Dobro, da li neko podnao krivične prijave protiv toga? Jeste, krivične prijave protiv njih je podnosilo lokalno udruženje građana koje se zove Pavle Bakić. Po poslednjem srpskom despotu Pavlu Bakiću, koji je takođe na Venčacu imao svoje utvrđenje. Eto i to mnogi ljudi... Pa su i to srušili? Pa utvrđenje, tu su samo ostaci tog utvrđenja, ali kada se sada sve diže u vazduh, tu se narušava čitava ta arheološke te iskopine koje su tu se upropašćavaju. Eto, tu na tom mestu gde je bio dvor Pavla Bakića, ja mislim da su čak i Kelti bili i Rimljani. Moj brat, evo, to je priča, moj rođeni brat je na tom mestu pronašao rimsku strelu, onu troperku, i ta strela se danas nalazi u Aranđelovačkom muzeju, moj brat je dao. Čekaj, znači, praktično sa tim radom je ugroženo arheološko nalazište, lokalno stanovništvo, ljudi koji piju Knjaz Miloš i Akva. Tako je, čitava flora i fauna, možemo flora reći. Flora i fauna, da. Da, i to je stvarno, evo, ja bih voleo, ako si ikada ukaže šansa, da dođete u Aranđelovac i da snimimo emisiju o tome, vi ne bi poverovali. Evo, kad ulazite, u Aranđelovac ima jedno brdo koje se zove Baljkovice, kada se, znači, bukvalno mi sa brda ulazimo u Aranđelovac i to je puca pogled na čitav grad. I kada se pogleda, vidi se da je Venčac planina iz koje, kao ovako da fale komadi, da su izvučeni, znači, delovi planine. I to vrlo brzo, ja sam rekao, nestaće trećina planine. Pogrešio sam. U ovom momentu je najverovatnije već nestala trećina planine, a ako se nastavi ovako iskopavanje, ovako bahato, nasilno, kao što radi firma Bekament, ja sam ubeđen da će
ne pola planine, nego će čitava planina nestati za u narednih par godina. To, a zašto vi za sve optužujete SNS? Da SNS stoji iza svake firme, iza pa Bitcoina, iza Venčasa, iza koja, kako ste rekli, ova druga firma, za sve vam je SNS? Pa nažalost, eto, to je dobro pitanje, ali nažalost to je jedna bolna i tragična istina u Srbiji. Kao što sam vam rekao, kada su davali subvencije firmama, uglavnom mahom su za tu vrstu subvencija novac dobijale strane firme. Jedina, sada sam zaboravio koja je druga firma, nije iz Aranđelovca, negdje iz Srbije, bila je firma Bekament. Oni su dobili subvencije da za izgradnju novog pogona za stiropor ili tako nešto i ne sjećam se. Kada se to dešavalo, na otvaranje je došla kompletna tadašnja vlada, uključujući Zorana Babića, Nebojšu Stefanovića, Aleksandra Vučića, i oni su došli na otvaranje te firme. Zatim je naglo krenuo i uspon ove firme i ona je ubrzano i krenula da radi fasade po čitavom Beogradu. Zatim joj je otvoreno tržište ne samo u čitavoj Srbiji, nego i na čitavom Balkanu, što nam najbolje govori i svedoči da od njihove te bliskosti sa Srpskom naprednom strankom oni nisu propadali, nego firma je naglo počela da raste i da se širi po čitavom Balkanu. Oni su čak bili i sponzori jedne od onih tragičnih emisija kod Željka Mitrovića na Pinku, šta već, Farma ili ne znam šta je već. Znači, oni su ubačeni, bukvalno su lansirani u kosmos od jedne aranđelovačke firme. Koja je bila ta firma pre toga? Bila je dobra firma, jaka, ali nije bio to ni deseti deo onoga što su sada. Njihovo bogatstvo se sada meri u desetinama miliona evra.